Lights on now, motherfucker. Lock and load. This is the point of no return, I can never go back. Life without parole, upstate, shackled and trapped. Living in the hole, looking at the world through a crack. But fuck that, I'd rather shoot it out and get clapped. Dragi gledaoci slobodnog medija, snaga naroda i slobodne televizije, narodne televizije, dobar dan i dobrodošli u emisiju Inforatnici protiv novog svetskog poretka. Kao što znate, prošle subote i ove subote ja menjam vašu omiljenu voditeljku i urednicu ove emisije, kraljicu srpskih inforatnika Biljanu Đorović, koja će već sledeće subote biti sa vama. I ovog puta i ove subote, dakle, odlučila sam da govorimo na temu prećutane istorije, totalitarnog uma, ali da damo to sve iz vizure nekih malo mlađih učesnika i stvaralaca na polju književnosti. Ali pre nego što vam predstavim današnje goste, da čujemo našeg Darka Tanaskovića, našeg ambasadora u UNESCO, sa kojim sam imala vrlo dragu priliku i čast, rekla bih, da se sretnem pred Novu godinu u Francuskoj i da razgovaram i da čujemo jedan insert iz tog razgovora koji će biti možda dobar podstrek za naš dalji razgovor. Dakle, bez istine, one istine koju mi ljudski možemo da spoznamo, jer šta je apsolutna istina, to ne zna niko sem Boga, moramo se truditi da stvari nazivamo pravim imenom i da se krećemo tom vertikalom koja nas vodi najbliže što je moguće ka spoznaji i ljudske i božanske istine. Međutim, već poodavno postoji jedan veoma razrađeni sistem, postoji projekat upravo onemogućavanja, onesposobljavanja ljudi da vide istinu, da shvate realnost oko sebe i da shvate drugog čoveka, jer samo je čovek čoveku ogledalo. Mi moramo znati istinu o sebi, istinu o drugima. U tom smislu, smatram, a to je naravno nikakva velika mudrost, da bi trebalo na sve načine, pogotovo mladima, objašnjavati da postoji jedna, nažalost, paralelna realnost, odnosno jedna paralelna istina, pod navodnim znacima, koja sistematski se stvara najmoćnijim sredstvima propagande i indoktrinacije i koja nas odvaja od naših života, od naše ljudske suštine, od drugih ljudi. I ovaj novi pokušaj totalitarnog i ciničnog uma da ovlada svetom i da uništi njegovu od Boga danu raznovrsnost jeste osuđen na propast. Problem je međutim u tome što je on toliko opasan, što je on toliko sveobuhvatan, da će čovečanstvu biti naneta neverovatna šteta pre nego što i on propadne. I mislim zato da je potrebno sve vreme ukazivati na onu našu pravu, duboku, ljudsku istinu koju nosimo u sebi i koju jedino možemo sagledati još u drugim ljudima i u drugome čoveku i da na tome moramo insistirati kako bismo skratili put do propasti i ovoga totalitarnog projekta koji će jednoga dana sigurno doživeti krah i poraz. I mislim da mi u Srbiji, upravo s toga što smo bili na udaru ovoga totalitarnog projekta među prvima, što smo ga preživeli i što nastavljamo da svedočimo o tom pokušaju uništavanja ljudske i božanske istine, imamo i posebnu dužnost i zadatak da i drugima ukazujemo ne iz nekih sebičnih razloga, već upravo iz tih razloga na koje nas upućuje i, rekao sam na početku, Evanđelje, samo će vas istina izbaviti. Hvala, hvala Darko. Tanasković, to je bio naš ambasador pri UNESCO. Da. U vremenu vladavine totalitarnog uma, a ja bih rekla i patološkog uma, jako je bitno prepoznati istinu i boriti se za nju. I čini mi se, i ne čini mi se samo, sasvim sam sigurna
da naša dva današnja gosta su upravo pripadnici jedne mlađe, da kažemo, generacije koja je prepoznala stanje u kome se nalazimo i koja na svoj način pokušava da da odgovor na to stanje stvari. Sa nama su danas u studiju Narodne televizije Snage naroda Ivan Vukadinović, informatičar, i Branislav Jeftić, pisac, a inače građevinski inženjer. Pa ajde da počnemo od nekog od vas, recimo od tebe, Bane. Ti za sebe kažeš, da kažem samo još i ovo, ono što je svojstveno obojici, to je da su obojica prevalila negde 30. godine svog života i da su napisali svaki oko 8 do 9 knjiga. Međutim, te knjige nisu ušle u široku čitalačku publiku. O tim knjigama se nije pisalo, književna kritika ih ignoriše i tako dalje, ali o tome ćemo da razgovaramo. Bane, ti za sebe kažeš da si da si najveći bio talenat fudbalski bio u Jugoslaviji, je li tako? U Jugoslaviji, tako. A onda takođe kažeš i da si najveći pisac bestsellera. Najplodniji pisac bestsellera današnjice. Tako je, znam da to zvuči malo rogobatno, bestseller, ispada kao da sam neki prodavac kreveta i to bi sve isplatilo da sam u Americi. To mi je jedan urednik jedne izdavačke kuće bivše rekao da bih ja mogao živjeti samo od ideja koliko vrcam. Ali o tome ćemo kasnije, kako me naša jedna domaća spisateljica kako mi je ukrala ideju osmišljenu u krevetu, ali o tom potom. Prvo bih pozdravio Pariz, iz istočnog Pariza, Beograda, gospodina Tanaskovića, ali probat ću samo da ono najteže uradim, ali dobro, ja volim izazove, da parafraziram samog sebe. Istorija je, nepresušni model kazivanja emocije sadašnjosti, a sadašnjost je onaj trenutak koji prosto mora da nađe sebe u prošlosti. A nikako nemojmo zaboraviti da prošlost daje odgovore na pitanja koja sadašnjost ili ne može ili neće da da. To je neki moj Tanaskoviću odgovor. Pozdrav od nepokvarene mladeži kao dokaz da postojimo. I kao dokaz da se inforatnička borba nastavlja. I da je borba neprestana. To tek želim vehementno vama da zahvalim što sam došao. Međutim, nikako da se oprem utisku da ste mi zbrzili, nekako da ste mi skinuli sa grane, jer nisam poneo nikao naša spisateljica Ljiljana Hrbiljanović-Đurović, koja je pre neki dan gostovala emisiji sa Brojanicom, glumeći prepodobnu Paraskevu, prebirući prstima da bi se koncentrisala bolje. Ne to, nego ja sam zaboravio u brzini na ovako prelepe, razgranate teme kod vas bez najvažnije stvari, a to je tester. Dobro. Jer sam planirao da u ovoj emisiji raskinkam pukoje zmijsko leglo. Bravo. I ukoštac se uhvatim sa silama polumraka, pošto je to polusvet, zašto bismo ih... Nije mi potpuni mrak. Pa da, nije čak ni potpuni mrak. Znači, obećavaš da ću... Testera mi fali, ali obećavam da ću iseći granu na kojoj sedim. Ne kao, evo, do pre neki dan bila je prašina dignuta oko užeg izbora za Ninovu nagradu. Dobro. Jedan mladi, perspektivni, kurežni pisac je digao u Idurmu tako što je bio uskraćen za Ninovu nagradu, eto bi što drugo. Međutim, on je samo štričnuo po meni makazama granu ispred sebe dok ja ću čitavu sa sve sobom. Jer meni su već zatvorena vrata, tako da zapečatiti ih, zamandaliti ih, još to je samo potvrda.
Moram još ovo reći za ovu emisiju, koju naravno mnogi iz komšiluka su mi rekli da je veoma slušana, gledana. Velika mi je čast i zadovoljstvo što ste me pozvali, ali voleo bih i ovo s početka da zapušim usta, jer sigurno ih ima dežurnih zanovetala i zlonamernika, koji bi prekrstili ovu emisiju iz inforatnika u infočetnici, recimo. Znate, čet da je časkanje, čeretanje, a ja bi to preformulisao u inforomantici. Dobro. Kad se sve uzme u obzir, mi to i jesmo. Retki, neizlečivi, dosledni i dobronamerni. Tako da hvala vam na tome. A eto, nek izvine kolega, volio bih još i ovo da ispričam kako sam uopšte upoznao vas. Za šesti ispričaj, roman. Ja bih to za šesti volao. Roman. I ja bih to volao. Kada sam prikupljao građu za Vinču, Lepenski vir, za Pamtivek, naše krvne grupe. Gde bi pa drugde otišao nego na arheološki fakultet. Da. Obratio se na dvema katedrama kod docenta, ako mi sećaš, nje nevara, Bobana Tripkovića, za neolit, i docenta Branislava Anđelkovića za egiptologiju, jer im su mi bile potrebne informacije u vezi mumija i mumificiranja. Dobro. Kako ću to bolje odgovoriti nego čuvar mumije, Branislav, moj imenjak? Dobro. Otišao ja tamo, Bobana Tripković me je primio, ugostio, kao i svakog drugog večitog studenta, nepodašišenog, i na moje pitanje on je samo suvo odgovorio da odgovora na moje pitanje u vezi Vinče i Lepenskog vira ne postoji. Nema odgovora, jel? Pa sam onda pitao za vašu izdavačku kuću koja se bavi tom oblašću, kako onda vi ste izdali na desetine komada 300 knjiga, 300 knjiga o tome. Pisaca i iz inostranstva i naših, kako to postoji, a on je onda rekao to ne pripada školstvu. Aha. Onda tako, nastavio sam sprat niže, otišao ka Branislava Anđelkovića po mumiju. Aha. I onda sam doživio, samo što nisam popio u čelo bonđu, jer toliki prsten. Ja ne verujem da ima ni ovaj 15. red masonske lože kakav ima Branislav. Možda je skinao se neke mumije. Nije neverovatan. I njega pitah za balsamovanje i ostale tajne, da, kojim on treba da barata, međutim i on mi je rekao, onako zaliven, sam je rekao, to sve imaš na internetu. Aha. Zbunjen, izlazim iz filozofskog fakulteta, slogodska arheologije, pa se pitam čemu onda služi uopšte arheologija, filozofija i čitavo ovo zdanje. Čemu služi on? I onda sam produžio stepenicama naniže ka vesni da bih se uzdigao. Zato hvala vam. Bane, hvala tebi na tim rečima, ali samo da konstatujemo, znači ti si otišao u jednu zvaničnu, regularnu, obrazovnu ustanovu zvanu Filozofski fakultet, katedra arheologije. Arheologije. A onda si, pošto nisi mogao da dobiješ nikakvu informaciju relevantnu kod njih, onda si otišao u nešto što u izdavačku kuću Pešni sinovi, koji oni nazivaju, to nije školski, jel tako? Ne samo ni školski, nego malte ne zabranje. To ne pripada zvanično. A, još i pa da. Odlično, odlično. Kada bi mogli, oni bi i cenzurisali. Divno. Baš je lepo što si ispričao, to je, ja to prvi počujem, ja to nisam znala, samo da znaš. Ivane, tebe sam predstavila kao informatičara, ali kako je na tebe delovao ovaj uvodni deo koji je Darko Tanasković rekao u mikrofon pre 3 meseca? Pa odlično, zato što on je tu prokljuvio, ajde da kažemo, tajnu velike manipulacije koje dolazi od onih koji kreiraju stvarnost, jer važi dalje ono što je rekao George Orwell, ko gospodari prošlošću, to jest ko gospodari sadašnjošću, on uređuje i prošlost, ko uređuje prošlost, taj ima i budućnost. Tako je. To je 1984. I oni se, međutim, taj internet, jeli, koji su oni smislili, to ja mislim, Pentagon
smislio više za slučaj da ne bude jedan, to ja znam kao informatičar, da ne bude centralizovani informatički sistem koji bi nestao u slučaju nuklearnog udara, pa je onda služio prvo za neke, ajde kažemo, stvari tipa plaćanja faktura i tako dalje u Ministarstvu odbrane, on se raširio. Oni su mislili, to je nas da sećate, Arapsko proleće preko društvenih mreža organizuju proteste, ali to se otelo kontroli, o tome ćemo malo kasnije, tako da više ne postoji monopol na istinu. I zapravo šta se dogodilo? Dogodilo se da je proizvod, fenomenalni proizvod interneta, da, jel tako, se okrenuo protiv svojih... Protiv svojih tvoraca, da. Tvoraca i sada je, da kažemo, naše glavno sredstvo za informisanje, jel tako? Pa, u suštini, da. Jer zapravo su mainstream mediji, oni su već provaljeni, oni su već pokazali kosu i mnogi ljudi koji su već učinili taj revolucionarni čin bacanje televizora u đubre i tako dalje, zaista okrenuli su se internetu. Dobro, vi ste ovde doneli dve knjige koje ćemo pokazati našim gledaocima. A zašto samo ove dve? Pa evo, prosto zato što hoćemo da ostanemo malo i u kontekstu glavne niti ove priče, a to je prećutana istorija, zapravo naša kulturna baština, zapravo naša najstarija, najdrevnija prošlost, Lepenski vir, Vinča i tako redom. A obe vaše knjige, dakle, ti si, Bane, napisao Sana javi, to je jedan... dečiji roman inspirisan Lepenskim virom, a ti si, Ivane, napisao knjigu Artefakt, obe knjige su objavljene prošle godine i ovde se provlači Lepenski vir i Vinča. O tome ćete mi malo govoriti. Znači, namerno pokazujem vaše dve knjige zato što ste među retkim piscima mlađe generacije koji su... pre svega za ideju imali tu neku našu kulturnu baštinu, a potom ste učinili zaista jednu divnu stvar da je malo, da malo tu temu raširite među omladinom, odnosno među mlađom čitalačkom publikom, iako sam na početku rekla da vas kritika bojkotuje, odnosno da vas književna kritika, da li mi uopšte imamo književnu kritiku danas? S obzirom na to da se... iz godine u godinu, i to traje decenijama, dakle, ne menjaju ti sastavi književnih kritičara, lobista za nagrade, za jednu, za drugu, za treću, da uvek imamo utisak da je to jedan začarani krug iz koga nema prosto izlaska, uvek jedni te isti ljudi dobijaju nagrade, uvek jedni te isti ljudi se pojavljaju u mainstream medijima. Sa tim što sada imamo jednu užasnu poplavu, da skoro svi pišu, ja sam skoro pitala jednu... oni i pišu da bi nas prodavili. Da li čitaš nešto? Te čitaš? Ona kaže, pa ne čitam, ja pišem. To sam ja rekao jednom šalu. Znači, pisanje je postalo mnogo popularno, sad svi pišu i više nema kriterijuma u tome. Dakle, s jedne strane imamo ovaj jedan zatvorni, začarani, rekla bih, lobistički krug koji ne dozvoljava novim imenima da uđu u taj sistem. A s druge strane imamo jednu poplavu, jednu masovnu pojavu, dakle, razno razne literature, tu su blogerke koje pišu svoje memoare, tu su starlete koje pišu svoje, i tako dalje, i tako dalje. Voditeljke. Dobro, ajde malo da vidimo kako to izgleda u našim uslovima. Ko će prvi, hoćeš ti, Bane? Pa, reći ću vam, pošto sam upoznati s tom mašinerijom, pa, pitanje se postavlja nekom, ajde da kažemo, mladom blogeru, tek je na Facebooku, da kažemo, povoju dečkiću, ajde da se obratimo, koji ima želju da postane pisac. Ja bih mu odgovorio kakve su mu šanse. I svakakve i nikakve. Svakakve, zato što se stvara privid upravo preko tih društvenih mreža da može svako sve reći. Imate sada portale, glifovi, snifovi ili već kako se već zove, onda imate društva zatvornog tipa, naravno, kao što su krokodili ili ostali gmazovi. Ali, kažem, zatvornog tipa, recimo, Vladimir Arsenijević, koji je za svoju prvu knjigu dobio Ninovu nagradu,
isto relativno skoro je gostovao na Kulturnom dnevniku. I sam je sebi uskočio u stomak kad je izjavio da je on najdemokratskija izdavačka kuća. Ali pazite šta je izjavio, on je rekao da sve primamo, liberalni smo 100%, samo ne primamo homofobične tekstove i nacionalističke. Pazite kako je on to generalizovao. A pritom forsira tekstove koji propagiraju homoseksualizam ili su antisrpski. Zato nemojte da vas čudi što Muharrem Bazdulj je najzastupljeniji lik u medijima, a pitajte Boga zašto. Pa onda imate u trci glavni maltene svake godine je Miljenko Djergović, Sarajlija sa životarenjem u Zagrebu. On jeste da izgledom podsjeća na Barbaru Genija, ali ja postavljam pitanje žiriju u Ninu, zašto Barbaru Genija puštaju u uži izbor, a mene cenzurišu, izbacuju, ekskomuniciraju iz šireg izbora, a ja varvorogeni. Hoću da kažem, mladi pisac, pričam u povoju sada, kada bi negde uopšte poželeo da se infiltrira, da se okuša svoje snove da obistini, on bi imao veliki problema. To je pričam, šale radi u društvenim mrežama, može sam sebe da laže. Ali ako hoće stvarno, on pred sobom ima IHH puta. Tu, ako li mu nije Bog, tetka, otac ili stric, on odmah može da bataljuje svoje snove. Naravno, sve može se rešiti novcem, jer ovde vlada, zna se šta je magija, korupcija, nepotizam. Ako ne pomože rodbina, bave stiče, može ruđa, zima i tako dalje. Ili neka nastranost. Onda imat ćete problema još i ako niste podobni ovako kao i ja. Jer... Što ti nisi podobni? Pa meni je ovo, sad ću da vam kažem, ako hoćemo, ako smo uopšte došli da se razračunavamo, onda dajmo ribu da gađemo, da sečemo tamo gde smrdi u glavu. Tako je. Više decenijski cenzor, uopšte lice koje se pita odlučujuće telo, nazovimo ga Ika Vasa. Da. U toga ovako malo ja imam prpu, jer se plašim onog starog srpskog izraza da se ne okliznem ni stepenice. Dobro. Nekad su to bili kožni kaputi, pa zatim do nedavno su trajale fantomke, a sada najjeftiniji mogući adut, to su klinci sa podkapuljačama, koji su podmitljivi za nokat spida. Tako da moram da ponekad šifrujem. Nazovimo glavni, ključni element Ika Vasa. To je prikan. Da, mi svi znamo ko je Ika Vasa. Prikan koji sa svima dobar. Jest. I koji se sve pita, koji u svim žirijima on favorizuje, ali on i obstruiše i sabotira. Da. On je, kao što sam rekao, neko ko se pita, ispada sam Bog. Isto Klincu, Šegija, radi bih ispričao da je rođen u pogrešno vreme. Jer da je rođen, recimo, 90. kad je monopolistička postojala jedna kuća, ova Narodna knjiga, koja je nastala tako što je magacioner se dosvetio dok se raščerupavala najjača firma na Balkanu, Biggs, i magacioner umjesto direktora bio je jači za poneti i eto, formirala se ta Narodna knjiga i ona je isto tako po babi sličivima, a i uz pomoć novca mogao je ko hoće da upliva u vagon. I sad je to malo teže. Sad je kapitalizam došao, demokratičnost je uvećena, tako da nezavidna mu je situacija. Dobro, ali ti kažeš je rođen u pogrešno vreme, ali on nije mogao da bira vreme u kome će se roditi. Nije mogao, kao nija. I konačno, svi mi imamo samo ovaj jedan život i moramo nešto da uradimo. Dozvolite baš, ako ćemo kod tog advertisinga, kako ga zovem. Vi vidite danas, ako počnemo, setimo se onih najprivilegovanijih koji imaju tetku Boga. Njima kreće televizijska reklama 4 do 6 meseci još prije nego što je oštampana. Ajmo onda na drugi tip. Jedna naša čuvena spisateljica, njoj, kada je odštampana knjiga, na njoj u velikim slovima je pisalo bestseller. Zar je to logično? Da. Znači ona u samoj prednosti
u samom startu u prednosti. Da. Pritom, hoću ovo još... Da, izvini, to je prediktivno, znaš, zato što oni, zato ja kao informatičar znam, jel, to se modelira, jel tako? Naravno. Na ulazu imaš da je ona već poznata. Sve je to legalno. Već je ime, ne, ne, to je tačno da je bestseller. To će biti bestseller. Biće u izlozima, jel tako? Jer je tako, jer je tako zacrtano, jer je totalitarni um tako odlučio. Ili, ili Ujka Vasa, Ujka Vaso, stvarno, evo, poručujemo. Ujka Vaso, pa dosta više, bre, čoveče. Jel ti misliš da si stvarno nezamenjiv? A što ti, Ivane, još imaš da dodaš na sve ovo, kaži? Pa evo, ja bi se vratio malo na kritičare. Ja i ne znam, mislim, ima... Ono što čitam, ja čitam recimo Kulturni dodatak u Politici, ne znam, ni odavno ne čitam. Čitao sam ranije dok su ga zvali Knin, zajedljivo, jer tamo je bio Redić. Da. A kažu ovi veliki širokogrudi, kažu Redić from Testić, kao, zato što on iz Bosne manje vredi, a ne znam, ove izbjeglice tu valjda vrede više, dobro, nećemo sad o tome. Da, dobro, možemo o svemu, možemo o svemu, ovo je slobodni medij, mi ovde i jesmo, zato da bi govorili samo istinu. Samo se treba paziti sa... Ovde, ovde nema cenzure. Srbin, to je već problem, jel? Da. Znači, u tim novinama ima možda prikaz. Ozbiljna kritika koju sam ja pročitao je, recimo, Jasmina Ahmetagić o Paviću, da je opljunula po njemu. Ali ne ono ni hejterski, što bi rekla omladina, nego u fazonu da on može i bolje, ne valja to i to. To znači metodološki. Ja nisam filolog po struci, pa da sad mogu o tome da sudim, ali vidi se, kao laik mogu da vidim, ozbiljnije delo, jel tako? Ovde se ne ide dalje od prikaza koji je obično plaćen, obično je afirmativan, ili se u nečemu ćuti. Ima i pljuvačina, ako je neko već poznat, pa iz jednog je klana smeta ovome drugom. Ti si pomenuo gospođu sa dva prezimena, jel tako? Ja, mislim, evo, ja ne znam kako ona piše. Nisi joj čitao? Nisam joj čitao. Mnogo me i ne zanima. Znam da je bila novinarka Duge, da je, kažu, probila se zahvaljujući Julu, pa je sad neka velika vernica. Time nemam neko mišljenje njoj, ali ovi što pljuju po njoj, pljuju iz tih razloga što, jeli, ova je vernica, ovi su šta, nevernici, pa im onda to smeta. Ma ja nisam pljuo, ja sam samo rekao da sam došao nepripremljen. A to, nemam ni brojanicu, a kamoli testeru, jer to je meni u stvari potrebno. To, pa dobro, treba imati, ovaj, kao što je ova čerka Milića od Mačve. Simonida, Beli Vuk i tako. Pa dobro, to je u redu. Istanivanje vampira. Protiv uroka i protiv uroka. Veste, teo se samo da napomenem, nije nelegalno na taj način reklamirati sebe, buđiti sebe u te prelepe izloge koje izgledaju kao božićna trpeza, da ne zna oko gde će pre, koja je slađa Đakonija. I ja sam čak u Italiji, imam tri objavljene knjige, četvrta, koja je najrodoljubivija, ja tvrdim, knjiga svih vremena, od Aslata na Napolje, ja sam insistirao sa izdavačem da bude na ovoj prednjoj korici da piše, samo malo se setim, za ovaj roman, tako romantičan i odvažan, bila bi bačena krvna osveta ili besa, samo da je autor živeo 100 godina ranije. Time sam teo privući masu kao da je neko opasno štivo. A zašto sam rekao nerodoljubivije? Zato što je knjiga, tema radnje je 100 godina unazad u Prizrenu. I to u Srbiji nije propraćeno. Takođe je bilo ekskomunicirano, izbačeno iz širih krugova. A u Italiji, eto, izašla je knjiga o Kosovu. Kako se zove ta tvoja knjiga? Kavezo zlatne čipke. I o tome, eto, kao da nije ni postojalo. Da, da. Nažalost, totalitarni um zavladao je u svim segmentima, a pošto mi ovde govorimo danas o segmentu zvanom knjiga, jel tako, barem smo sa tim krenuli, pa eto, raščlanjujemo kako se to danas u Srbiji dešava.
Međutim, hoću da kažem da ste obojica imali za neki podstrek ili već neku inspiraciju našu praistoriju, onu blistavu praistoriju koju baštinimo na našim prostorima, to je Lepenski vir, Vinča. Kako je došao do toga? Ajde, kaži mi, Ivone, kako si ti došao do toga? Da li si čitao nešto o tome? Da li si znao? Pa da, pa ja sam Jer u našem obrazovnom sistemu, nažalost, u našem obrazovnom sistemu, počevši od osnovne škole preko srednje škole, dakle, učenici imaju jako malo mogućnosti da se informišu uopšte, da steknu najosnovnije informacije o tome šta je Vinča, šta je Lepenski vir, ako ništa drugo, barem kao nešto što mi ovde na ovim prostorima baštinimo. Kako si ti došao do toga? Ja sam prvo čitao knjigu, mislim se je baš Vinčansko pismo, to od tvog oca. Pa kad si to čitao? Davno. Pa ima možda i 15 godina. Čak sam nekim, kad sam poslovni išao u London, sam ostavio, jer ima naši ljudi tamo, znaju onako slabije srpski, a da je na engleskom. Da, to je dvojezično. Zato stavio da pokažu. Pa onda sam pratio, bila je u Ninu, je bila polemika oko toga. Recimo, kad se da preimenuju, sad ja ne znam, Vinčansko pismo kažu, to je na tim evropskim katedrama Dunavsko, a ovi drugi kažu o tom što ne postoji. Pa što mislim, hoće da preimenuju, jeli, da to ne bude naša baština, nego neka šira evropska. Mada u nekom kontekstu, dobro, može čak i Dunavsko. Ja ću posle dati jedno podrobnije objašnjenje našim gledalcima u vezi toga, jer ja sam pratila, to je bio jedan kongres koji se održava u Novom Sadu, ali ti nastavi sad. Tako da sam počeo to da se zanimam za to, pa sam recimo naišao na one zlatne pločice iz Pirgija. Nisam ih lično video, mada sam bio sam... One se nalaze, znaš gde? One se nalaze u Etruskom muzeju u Rimu. A, u Rimu? Da, one su u Rimu, da. Nisam u Rimu bio toliko, ali... ispisana etruskim pismom, koje je potpuno identično sa vinčanskim znakovima. Da, sa vinčanskim pismom. Inače, zanimljivo je to kad se prevede neka priča o nejedinstvu i tako. Tako je, da. Kaže, boginja se rasrdi na nas, vi izdate zemlju Italima, Slovensku, pa onda neka i hvala takvim sinovima. Tako je. To, mislim, i danas bi moglo da se kaže. Mada, evo što je zanimljivo, sad mi je palo na pamet. Mi volimo svi da se identifikujemo s precima, kako god gledamo, ali ajde, to je bilo pre 1000 godina. Pre 100 godina to niko ne može da je kaže da je pseudoistorija, ni u vreme komunizma nije negiran velika dostignuća srpske vojske u Prvom svetskom ratu, mada ajde, nisu o tome rado govorili, kasnije se radije govorilo. Koliko smo mi današnji Srbi dostojni tih Srba od samo... pre 100 godina, mislim, to treba se zapitam, ako već nosimo to slavno ime, jel? Tako je. A što se tiče ovog romana Artefakt, dobio sam konkretnu ideju, pošto ja tu bavim se i, ajde kažemo, rimskim nasleđem, to je Sirmium, Viminacium, koliko ono beše da je 20 careva je rimskih iz Srbije i to su ovi vojnički carevi. Dobio sam neku ideju, tadašnji predsednik Tadić je otvarao vizitorski centar, jeli, a sve je to marketing, jeli. I onda rekao, čekaj malo, ajde nešto da se vidi, možda aj ko neki povod, onaj 1700 godina Milanskog edikta, pošto eto i Konstantin Niški rodio se u Srbiji. Inače, ti rimski carevi ili vojnički, oni su, znači, poreklom Iliri. Kad je počela slovenska svest da se razvija, ajde, kasnije nesrećno se završila u Jugoslaviji, to je bio ilirski pokret. Ilir i Sloven, to možda bude i sinonim, mislim. Pa sad vi saberite ovaj 2 i 2. Znači, to su bile tvoje kopče. Da, to su bile kopče. I onda rekao, ajde kroz neku priču da povežemo od Lepenskog vira, čak i od ranije. Ja sam krenuo od ove
ne da ne piše eksplicitno, ali recimo to Šmajdanska pećina, i pa kao Beograđanin ovaj, pa Lepenski vir, Vinča, Žrnov, koji naš plemenit ujedinitelj Aleksandar poravnao sa zemljom. Tako je. I tako, ima recimo u Makedoniji ovaj, Kokino, ta observatorija, onda ovi Viminacijum, pa ima čak i malo protiv NATO agresije, ima recimo jedna verzija kako je oboren nevidljivi. O, bravo. Znači, sve to piše u, u romanu Artefakt. Da, da. Pa dobro, to je sasvim ovaj, to je sasvim ovaj, rekli bih, neki logički sled. A Branislave, kako si ti, ovaj, komponovo i kako si ti, sad si nam ispričao priču kako si otkrio izdavačku kuću, Pešić i Sinovi. Da. Ali, ovaj, pretpostavljam... Odiseje. Da, da. Pa, kaži malo o te Odiseje. I ovo je, ovaj, na neki način. Međutim, u svim normalnim ljudima je ta potreba da, za potragom, da, da reviš algoritam svoj genetski. I naravno da svakome godi, ako je stariji od amebe. Da, sa Sirbiju, sa Sirbiju. Šalu na stranu, ovo, u Italiji kada sam boravio tih 3,5 godine i tada mi je palo na pamet da, da malo dublje zadrem u korenje, da vidimo od čega se uopšte mi sad stojimo ovako pokvareni. Zašto smo mi takvi? Zato i kažem, ugledajući se na Miku Alasa, probao sam da pronađem naš algoritam da, da nas dešifruje. Putovao cijelom Italijom, Sicilija, Pompeja i tako dalje, stvarao taj trougao od Alpa, Sicilije, Juga, pa do ovde naših prostora. Pravio sam tu, kao što i Vinčansko pismo, vaš otac je, ga je odgonetno, tako što je napravio bazičnu matricu za slovo A. I sad ne bih da duži, zato što je to moje kapitalno delo, taj šesti roman G. Tačka, koji se bavi Vinčanskim pismom, i ne samo Vinčanskim, nego čime sve ne, nego da se vratim i na dečji roman, ovaj poslednji. To je Lepenski vir, takođe sam bio u Italiji, polovina knjige jeste sa mesto zbivanja u blizini Dženove, tačnije zaliv Poeta, i tu je taj deo koji obrađuje današnjicu, koju ću vešto spojiti sa 9000 godina unazad Lepencima, uđit ću u tu idilu tog paganskog života, probuđu da ih dekodiram, ali pratim sve kroz život jednog dečaka, jednog dečkića koji je, jer sigurno da je postojao neko, neki dečkić ili devojčica, apsolutno nebitno, koji je osmislio prvo slovo A. I on je glavni junak moje knjige. To je što se tiče toga, inače tu ima raznih igrokaza za animacije i tako dalje, ali ono što je mnogo bitnije, da pričamo sad ovako odrasli. A samo da kažem, ovaj, u prilog knjizi San na javi, da je lepo što je to roman sa tom tematikom, a posvećen najmlađim čitaocima. Najmlađima. Dakle, to ti nazivaš bajka, ne, kako nazivaš, roman za decu, a bajka za odrasle, tako si ga nazvao. Bajka za odrasle, tako je, tako. Može to svako da čita, yes. Naravno ne mogu ovi u kolevci, ali je i pisano zbog onih iz naše kolevke civilizacijske. Ovi narod da sam putovao, materijal, češlje i tako dalje, a sve u stvari, uprkos terajući inat onom školstvu koje to ne pušta i ne bavi se time što je najgore ovi, na fakultetu, po školama i uopšte u akademiji, o kojoj ćemo malo kasnije jedan osvrt. Ali nama je svima jasno zbog čega se oni ne bave time. Mi to znamo. Oni se ne bave namerno. Ja sam to nazvao Soroš u malom ritu. Ko ne zna za tu misiju, ovo je za tu sklepalicu, on je odavde. Da, da. Nekako prosto to volimo. Tu sam sad i hteo da vam kažem, da malo se odmaknemo, jer ovo emisije i nije za najmlađe, da jeste, onda bih se ja spustio ispod stola ako treba. Zbiđu bi otkud uopšte ta nama potreba, rešavajući, kažem, taj algoritam naš, otkud, kakvi smo, šta smo, kako smo se uopšte cepali. Kao atomi, došao sam do saznanja uz pomoć logike prosto.
I u tom nečem romanu vi ćete vidjeti tu idilu, kako sam je pomenuo, tu Arkadiju, gde je vladao matrijarhat, gde je bilo blagostanje, gde su muškarci bili papučari, o čemu svaka žena sanja. I ja to i napominjem da ovaj roman je... To je roman o savremenom čoveku koji uveliko ronja u dubokom snu bez sna. Meni cilj nije bio rasanjenje sna o čoveku, nego da obistinim san o čoveku. I hoću reći da tu sam naletao na prva varvarska plemena, do kojih je sigurno došlo, i današnji imperialisti su u stvari rezultat evolucijski takvih ljudi. Ratobornik i varvar. Ratobornik i varvar, koji nisu hteli da budu papučari kao mi. Stari od nebe. I onda smo se izmešali i onda smo napravili jednu matricu, a to je koja je danas vlada. Propalitet, mediokritet, kvalitet. Propalitet zna se šta je. On forsira mediokritet u prvi plan, a na drugoj strani ekskomunicira kvalitet, a sve je to zbog toga što ga je stid u stvari od sebe. Samog. I otud se izrodila mržnja. Jer mržnja po definiciji je osjećanje koje osjeća čovjek prema nekome ko mu ugrožava neku njegovu vrednost. A ja dodajem na to, ili može da mu razotkrije njegovu bezvrednost, da do toga ne bi došlo, bolje je ukloniti, eliminisati, jer svrha mržnje, odnosno posledica, je uništenje. Odgovor na mržnju je prkos ili inat. Između ostalog, i ja sam ovde zbog toga i pominjem razne imena, što niko drugi ne radi. To je za mene herojski akt. A za koga je nešto drugo, Mont Everest, neka slobodno se pentra. Ovo je zavisno samo za to, za te prkos. I to po definiciji znači, to je osjećanje koje neko osjeća ukoliko postoji zahtev s neosnovanim negativnim mišljenjem o subjektu. I onda svrha prkos inate je ta da zaštiti svoj integritet tako što će osporiti to negativno mišljenje i dati pravednu odbranu. Da, da. I to konačno postaje na neki način i način života. Način života. Ta borba zapravo postaje i način života i smisao. Ovaj propalitet koji smo na prvom mestu pozicionirali, on puca, ide na to da ovi s kvalitetom odustanu. Tako je. Tako je. Oni idu na to da niko nije dovoljno istrajan. Pogotovo mi Srbi. Da će u jednom trenutku dati dosadi, da će ti ostati bez sredstava, da ćete na bilo koji način... Gledajte, ne samo fenomeni za proučavanje, nego smo fenomenolozi za proučavanje. Otiđite u bilo koju kafanu, mehanu. A dobro, to nije samo u Srbiji tako, zato što, evo, naša... Kako se zove? Pa nije samo u Srbiji, Ivane, ali nas Srbi u ovom trenutku najviše zanima, je li to zemlja? Naša izreka, pametniji popušta, luđi ostaje. Ali gde ostaje luđi? Na vlasti, je li tako? Da, da. Znači, pametniji popuštaju, budale vladaju, je li? Tako je, tako je. To je od uvek tako. Nije samo tako, pazi. Nekim vremenima eskalira. Ivane, kako uopšte da svratimo one moje krugove u Ikavasu i tako da, kako to funkcioniše, taj aparat kod nas. Ne buni se. Evo, ja se bunim, malo pre sam objasnio zašto i kako iz poslednjeg atoma prkosa ili nata. Ovo je postalo sada igra. Ja jako gubim, došao sam sa testerom, jel? Jer su mi zatvorena vrata, pa me baš briga što će biti zapečaćeno. Ali hoću ti reći, ko se ne buni, ko su umrtljeni, anestezirani, to su oni koji su namireni, podmireni, umireni ili izmireni. Ili koji čekaju na... Na izmirenje, podmirenje i tako dalje. Namirenje. Sada ću ti kažem, tajni uspeh Ikavase. Prema nekim istraživanjima, a ja neću kažem ni da ni ne,
čuo sam čak i potvrdu toga, u Srbiji je prosječan IQ 89 trenutno. Ajde, prosek ko prosek, to nije možda ni strašno. E sad, to se zove normalna raspodela inteligencije, ili zovu je, ima jedna čuvena knjiga, Bell Curve, to je napisao jedan, mislim, Amerikanac, gde čak razne etničke grupe da imaju različiti nivo inteligencije, ali šta je, to je ovako ko zvono, jel? Znači, normalna raspodela, sredina ti ovde, 50% je više, 50% je manje. Evo i Kavasa računa na ovih 50% koji su do 89 imaju IQ i zato je jedan od tih sada, zove se Steve Molno, od, ajde da kažemo, tih svetskih mislilaca koji imaju YouTube kanal i on je ovako dosta, buni se, jel, i zovu ga ljudi Steve, počne se dere, komentariša u Hillary i tako dalje. On je rekao ispod 90 da je prosečan IQ, nema demokratije. Možda baš iz tih razloga. Jer on će uvek, znači, ti koji slabije kontaju će imati polovinu i imaće nekoliko procenata pametnih ljudi koji imaju veoma konkretan interes. Tako. Ne pričam ja to ovim sendvičarima, botovima, nego viša klasa jednostavno i mnogo može da izgubi. To su komponovani. Mnogo komponovana viša klasa. I to je većina. I računa da su ovi zasićeni da vide bezizlaznost, računa na svađe u ovom drugom delu, da se svako, evo sad vidimo sa ovom predsjedničkim izborima, svako se tu nešto kandiduje, a ovaj mudro ćuti. Mislim, to je smešno. Ali evo, da ima nade. Ja ću biti slobodan da pročitam, ne moje, nego citat s početka. Kaže, organizmu sa prijateljima malene grupe od 10 do 12 članova koji će se normalno ponašati i živeti po vrednostnim sudovima koji vladaju već hiljadama godina. To je rekao Dragomir Antonić, inače mislim za to pročitu u pečatu. Ranije, a u pečat odavno ne čitam, zato što je i suviše zvika vasu. Oni Ujka Vase, zbog Ujka Vase i za Ujka Vasu su najadekvatnije osobe nojevi. Samo što ljudi nojevi manje imaju prava na dostojanstvo, zato što oni hodaju visoko uzdignute glave kao da to nisu. A i njima je oko veće od mozga. Veoma je bitno znati da postoje, kad sam već pomenuo, to su ti rezervisani ljudi koji puštaju da se dešava. Postoji cela industrija pseudopatriota koji, jeli oni naravno, čak sebe zovu rusofili, ali eto ovaj vodi ne znam kako mudru politiku, pa je tu nešto na dve stolice, pa eto nije priznao Kosovo, nije, ne znam, uveo sankcije Rusiji, i tako dalje, tu ima gomila opravdanja, oni tu nešto dobijaju, mislim, pa su u tim konkursima za razne nagrade, recimo, evo sad ja neću, ajde da kažemo, Dejan Stojiljković, koji učestvovao za, kad je bilo 1700 godina tog edikta, znači, dobro, on je Nišlija, jeli, pa je radio te razne stripske verzije, pa su radili pozorišnu predstavu koja nije nešto, ja sam čuo da su neki samo kritikovali, posle se nije ni čuo za nju. I tu su bili milionski budžeti i on je pretako med, neću da kažem da li je nešto mu i kanulo na prste, ali fakat jeste prošlo kroz njegove ruke silne pare, a ja njega nisam čuo da je pomenuo nekad nešto tipa od privatizacija, pa što može kao, jeli, javni, evo Nikola, ovaj Đuričko glumac, on ima mišljenje, jeli. Da, mogao bi i onda ima mišljenje. Pa da. Da, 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 da. Nažalost, iz jednog totalitarnog sistema nekako upadamo u drugi i tako dalje. Ajde da ja ponovo vratim priču malo na neku našu tradiciju, a to je nedovoljno poznavanje naše religije predhrišćanskog perioda. Da. Recimo, u osnovnim školama, u srednjim školama, deca mogu da se sretnu sa grčkom mitologijom, rimskom mitologijom,
da znaju sve bogove koji se pojavljuju u tim panteonima, njihova značenja i tako dalje, ali nemaju pojma o veri, predhrišćanskoj veri svojih predaka, što smatram da je apsolutno nedolično. I sada, zašto govorim o tome? Zato što ti, Ivane, imaš učešće u jednom časopisu koji se zove Slava. Da. I taj časopis izlazi onako, kad se steknu finansijski uslovi, jel tako? Pa, ograničenje postoje. Međutim, to je jako lep časopis, evo, baš ćemo da ga pokažemo, zato što ekipa koja ovde radi, predvođena Vesnom Kakaševski, jel tako, ta ekipa zapravo se trudi da rekonstruiše i da približi savremenom čoveku te običaje naših predaka izražene kroz verovanja. I ovde u ovom broju koji ja upravo držim u ruci su nabrojani, zapravo je ovde dat čitan panteon slovenskih bogova, Morana, Trigla, Veles, Vesna i tako dalje, Živa, Radgost, jel? I to je dato u punom koloru, u vrlo lepim informacijama i mislim da, eto, to je možda mogao da bude jedan napor nekog, neke institucije koja se bavi našom tradicijom, našom prošlošću, koja barem ima zadatak da se time bavi. Pa imamo neku akademiju nauka, zar ne? Imamo i neku akademiju nauka, Bane je hteo posle da priča o tome malo duže, daćemo mu sada reći. Ali ajde, kaži mi nešto o ovom časopisu malo više, molim te, pošto ja prosto nisam odolela da ga ne pokažemo gledaocima, mislim da je jako lep, da je vrlo informativan i da konačno donosi nešto što nedovoljno poznajemo, je li tako? A trebalo bi da znamo. Da, to su radili Vesna Kakaševski i njen muž Andrej Stevanović, koji je sad predsednik udruženja Staroslavci. Pa ideja je da se nekako, ajde kažemo, obnovi ili podseti na taj nekadašnji način života, običaje, tradicije, mitologije. Pa, ima recimo na skupovima i neka ovako, što bi rekli, sportska, ono, povlačenje užeta, gađanje strele. Da, ja sam bila na nekoliko tih skupova. Mi smo se upoznali. Jeste, da. Ti si gađanje rekla, ja sam Vesna Pešić, a ja rekao, čekaj, nisi u Meksiku, to je ona druga Vesna Pešić. Da. A ja sam rekla, ne, ja sam ona prava. Znam. Dobro, znali smo se mi ono što se kaže preko interneta. Da. Ali, ja sam bila na nekoliko tih manifestacija koje oni uglavnom organizuju na ravnodnevnice, kratkodnevnice, i onda se zapravo i praktično zaista rekonstruišu običaji koji su vladali, jel tako, i te neke sportske igre i takmičenja, preskakanje preko vatre. Molim? Natjecanja, da. Pa dobro, to je ajde da kažemo, neki pokušaj ljudi koji žive u urbanoj džungli da jeste se vrate rodu, jeli, što možda znači i rod od ono, porodica, narod i tako dalje, a može i u onom poljoprivrednom smislu. Svakako. I uopšte mnogo šta je, ajde da kažemo, od samog jezika ili tih nekih asocijacija povezano, recimo, bogatstvo dolazi iz zemlje, to je što kaže hektonski. To može da bude i ruda od zlata do gvožđa, može i plod zemlje, jel tako? Tako da i ovo, znači, ima rod čoveka, rod prirode i tako dalje. Znači, ideja to je, ajde da kažemo, neki rekonstrukcionizam, ide se na ono koliko mi možemo znati šta je bilo, a ne neka sadašnja izmišljenja što zovu New Age. Tako da tu pomalo smo onako i konzervativni u tim nekim procenama da da se ne bi zaletali, jel? Da. Dakle, da rezimiramo, zapravo je svrha postojanja i tog udruženja i ovog časopisa rekonstrukcija drevnih običaja našeg roda, ljudi, našeg roda, da. Inače, rod, jel, kad se sad kaže,
To mislim, nisi ni fašista, onda si nacista, osim u jednom slučaju. A to je? To je ono, pol i rod nisu isto, pa studije roda. Aha, rodne studije. Ove feministkinje, tako to. A ovo jedno su polili Kanadžanku sa urinom, ova je rekala, sorry folks, only two genders, kao, postoje samo dva roda. Mm-hmm. I onda neki taj feminista, mislim, čak bio muškarac. A jel? Muškarac feminista, da. Dobro. Dobro, sve je dozvoljeno, danas je sve dozvoljeno, granice nam polako brišu. Tako, čisto se zna da nije taj rod, jel? Brišu nam i svest, pa onda ove više nije i ovo. Nije srednji rod u pitanju, nego drugo nešto. Htio sam da kažem da ovako lep poduhvat koga su se prihvatili nekolicina isto tvojih generacija, vaših generacija ljudi, zaista zaslužuje svako poštovanje i o tome se ćuti i za to niko ne zna. Malo pre pomenuh da zvanične institucije koje bi time trebalo da se bave, ali se nažalost ne bave, o tome takođe to prećutkuju i evo vam šlagvor da sada kažete nešto o famoznoj Akademiji nauka u Srbiji. Što se tiče Akademije nauka, ja sam s njima sarađivo i poslovno i... Aj ovako da gledamo. Jedna strana je ova kulturna priča, pa i politička. Njih su napadali za onaj memorandum... koji je, mislim, bio poziv na razmišljanje i tako dalje. Ima, kažemo, teorije zavere, mada oni optužuju nas koji smo više patriote, da tako razmišljamo, ali ono je čisto tipa crkva, vojska, akademija, sve, jeli, rade, mute. Kolaboracija. Čak je, Nenad Čanak, da bi bio duhovit, je rekao da Sanu treba da promeni ime u Anus, Akademija nauka Srbije. Međutim, ja mogu reći, pošto SANU kao Akademija nauka pokriva i prirodne nauke i matematiku i tako dalje, što se tiče onoga što ja radim, ja sam se složio sa Čankom da ovi treba da se zovu ANUS, a tu nije reč ni o kakvoj politici, nego egzaktnim disciplinama, gde je 2 plus 2 jednako 4, a kad te ovi zavlače za neki posao 3 godine, mislim, to se vidi, a dobijaju pare s obzirom da su na fakultetima, daju studentima nešto da rade i sve je to tako. Tako i u društvenim naukama i evo recimo kad je bilo 19 godina Pešić i sinovi, tako beš. Iz davačke kuće je prikazan je film Tamare Štajner. Yes. Dokumentarac gde ljudi izlaze na platovu, jeli, ispred filozofskog. Tako je. Gde je arheologija i pitaju za Vinčansko pismo i svi ista priča. To nije nauka, to su neki znaci. Da, da. Oni studenti ponavljaju nekritički ono što su čuli od svojih profesora. Da. I to su akademski građani sutra. Budući, nažalost, budući akademski građani, a profesori nisu u stanju uopšte da, ni da pojme, a kamoli da se time bave, ni da pojme veličinu rada na sistematizaciji Vinčanskog pisma, ali to je jedna druga tema o kojoj treba verovatno posvetiti čitavu emisiju. Ne, samo ja mislim, treba reći, da tu se, na tome se dugo radilo, nije... Ali pričali smo o Akademiji nauka. Da li je vama obojici normalno? Vi ste mladi ljudi i vi očekujete od neke institucije, od institucije koja ima tako veliki predznak, znači tu bi trebalo da sede neki najbolji među nama, jel tako, u Akademiji nauka. Da li je vama normalno da se ta ista Srpska akademija nauka nikada nije oglasila ni po jednom ključnom pitanju kada je bilo potrebno, recimo, kada se događaju neke važne političke stvari, kada se zbivaju neki događaji od presudnog značaja za nas. Uvek angažovani. Znači, oni ćute. Mi uvek imamo jedan eho koji se odbija, a to je eho ćutanja. Sindrom. Da li je to za vas normalno, kao mlade ljude? Evo, za mene, mene nije normalno. Ja sam to nazvao pogrdno u kolumni jednoj, koja naravno da nije prihvaćena ni u jednom časopisu. Miša Rupa, nisam teo da nazovem, nego Akademija Mjauka. Zato što je tamo, u stvari,
Naravno, tamo je gungula na samom ulazu, ko će pre ovaj postati dopisni, pa onda zna se kako to ide po protokolu, i da su tamo specifične ove fotelje, jer imaju magnetično dejstvo, osim toga imaju oko sebe i magnetni ovaj kavez, u koga se ne ulazi kao obično kaveze na silu, po krivici, nego ovdje se ide po zasluzi. A tu zaslugu određuje plemenski savez, kao što je sve ovde matrica ta arhirodovska, a izbegavamo to da jesmo. Ono što smo, po zaslugu se, po količini herca koji proizvodi, ja uklanjam ta osoba, čisto da signal postojanja, ako je to dovoljno. I ja ovih dana, baš je bilo na televiziji, predsjednik, direktor je onako nonšalantno, hladnokrvno, nezinteresovano odgovarao voditeljkama da li treba ili ne treba ukinuti. Pa sačuje Bože, treba ukinuti. Ono malo bi smo pričali o IKVAS-i i tako dalje, po svim institucijama, Akademija nauka, on to sad iznosi kao predlog maltene. A u stvari, ko je pa protiv toga? Mi smo samo da oni rade nešto. Problem najveći u tim glavama ribe. Ne treba svako otfikariti. To je samo jedna obična simbolika, metaforika, nego treba raditi na tome, probuditi i raditi. U stvari, treba praviti generalku, čitav sistem menjati, jer to je onaj srpski problem stari. Najgore je kad nad popom nema pop. Akademija nema svoga popa nad. Isto tako ovaj žiri za književnost, pa onda u pozorištu, ići ćemo, šetat ćemo po teatru. Mojka vas. Evo recimo, evo daću vam primjer, molim vas, sad da pričamo o mozgu kolektivno. Pazite, 600.000 do 700.000... Ulika Vasa je postao paradigma. 600 do 700.000 mladih je otišlo van. Naša inteligencija suva je otišla van. I sad pazite, 600.000, ajde da zaokružimo. Inteligencija i mladost i kapacitet za budućnost. Pazite, samo svako, sad ću da vam pričam zašto uopšte idu. Ne samo zato što ovde nemaju perspektivu, nego idu zato što su tamo bolji uslovi. Evo konkretno za Italiju, da ne bismo mnogo modelizovali. U Italiji dobijete mesečnu stipendiju za postdiplomske, za doktorat ili mastere u visini univerzitetske plate naše. I koja studentkinja koji student ne bi otišao tamo vrlo rado. I tamo i ostaje. Međutim, ajde da kažemo 600.000, njih 600 je poželelo da se vrati, da vrati taj svoj, ne više samo muzika, nego sada i diplomu, koja je validna, koja je eminentna i tako dalje. I naravno da sam išao u studentski savez koji je golubarnik, u stvari, pa sam bio u rektoratu glavnom, a interesuo se u stvari za jednu osobu koja hoće da nostrifikuje svoj master 1-2, a umeđu vremenu će doktorirati tamo, pa želi i to jednoga dana da nostrifikuje. Za nostrifikaciju ne samo da vam treba ta dva papira da prevedete i štambiljem overite murom, nego vam treba i čitav program prevesti, što vas iznosi negde o 5 do 10.000 evra. Kada to čuje neki student od tih 600 iz Belgije, koji je patriota, koji želi da se vrati, koji želi ovdje da se oženi, a ne da ćapi neku našu i odvede tamo, samo zbog toga što će imati s kim da priča uz mentalitet, neće moći, odnosno odustaće kada bude čuo za ovo, jer on nije voljan da da ni više od 300 evra, znajući, sećate se one beneficije koje tamo dobijete, iz principa. E tako se gubi. Plus, dajte još jednu stvar, na tom rektoratu umetnosti, Danijela Četković se zove ta osoba koja je pravno lice. Ja koji sam 6, recimo do 7 puta tamo išao sa tom dokumentacijom, 5 puta sam naletao na zatvorna vrata. Zato što je to pravno lice Danijela je na bolovanju. Ja sad neću da ulazim, pazite da li ona 3/4 godine na bolovanju. To mene apsolutno ne interesuje. Nego ja se pitam, opet ulazim u sistem. Kako je moguće da jedna osoba je nezamenljiva i nema svoju zamenu? Da. Zašto pravno lice ne postoji još jedno? Zbog nas, jer ta osoba iz Italije imala je mene. Međutim, šta ćete ako taj recimo iz Belgije ili ne daj Bože iz Kanade želi da se vrati i dođe baš tog dana kada vam je ta jedina osoba u zemlji na bolovanju? Da, da. Vidite koji su to problemi. Tragi komični. Da, da. Pa to je sistem. Dakle, mi smo svi zatočenici jednog sistema, ali kao odvažni ljudi mi se usuđujemo da se tom sistemu svako na svoj način suprotstavi i da prosto sagradi neki paralelni sistem u okviru koga može da deluje.
da ostvari paralelno društvo, ljude da izabere po svom nahođenju sa kojima može da se druži, sa kojima može da razmeni mišljenje i da živi onako kako je u skladu sa onim što on želi, ali nažalost, pošto je sistem tako rigidan, on to ne omogućuje. Tako, kad vi vidite glavu on je takva. On ubija kreativnost, kad pre svega. Kad vi vidite da u Akademiju nauka sve ulazi, kao što sam rekao, gungula, ne može da se uđe od prekomerne želje, jer je to u stvari, šta znači, pa udobni penzionerski dom. Da. Akademija nauka, nažalost, je to. A vjerujte, koga god da pitamo, Bolivijanca, Kanađanina i tako dalje, čije državljanin, odnosno kog porekla je Nikola Tesla, reći će vam da je Hrvat. Zato što Hrvati prave propagandu. Ko prave propagandu? Pa njihova akademija nauka. Ili već kako se zove. Da, da. A šta to naši rade? Već smo konstatovali da naše institucije koje imaju predznak nacionalnog ne bave se time. Lepo Milo Lompar kaže, oni se bave samo preživljavanjem u vremenu i prostoru. To je fantastično rečeno, mislim, to najbolja diagnoza. Da, da, da. I dobro, ja sada, na osnovu svega što smo ispričali, na osnovu ove jedne veoma tužne i ružne slike, jel tako, naše stvarnosti, koje je i naših umova zarobljenih u tom jednom totalitarnom umu, hoću da postavim zapravo to ključno pitanje, mada ste vi već delimično na njega i odgovorili vašim dosadašnjim radom. Vi ste neko ko ne pristaje na ovaj sistem, to je očigledno. Vi ste neko koji u ovom sistemu samo delimično, kako da kažem, boravi u smislu, prosto zato što se to tako, zato što boravi ovde. Ali bi vrlo rado da se ovaj sistem promeni. Kako vi vidite, kako vi uopšte vidite taj način promene izlaska? Jedan deo ste pokazali, to je vaša kreacija, to je vaš kreativan rad, to je vaš odgovor na destruktivnu stvarnost. Znači, vi ste se vašom kreacijom usprotivili destruktivnoj stvarnosti, ali to očigledno nije dovoljno. To očigledno nije dovoljno. Kako mislite da to može uopšte da se izađe iz te mašinerije? Pa to je ono što bi rekao Julius Sevola, jahati tigra u ovim turbulentnim vremenima, što bi značilo da, mislim, nekim stvarima se ne vredi ni direktno suprotstavljati, jer ovi će izleteti s tom nekom svojom vrančanom nadmoćnošću. Potrebno je, ja sam se složio to sa idejom, bilo je Srđan Mrkaja, Lobotomija Srbija. Da. Neki alternativni sistem. Paralelni sistem. Mada i to je pitanje koliko je dobro, posebno u politici, ali u kulturi što da ne, jer evo ja isto, kad je dodeljena Ninova nagrada Filipu Davidu, pa sam ispao antisemita, sam rekao, ako ovi idu drumom, mi ćemo šumom. A zašto sam ja to rekao? Ne znam, ja mislim, da li to knjiga, kao knjiga zaslužila Ninovu nagradu, nisam je pročitao. Ali to dobija čovek. Čovek dobija time pravo da govori. Ajde, on je već poznat, pojavljivo se, time se još više pojavljivo. A taj čovek je rekao da se u Beogradu krije 300 ratnih zločinaca. Pa ajde, recimo, i da je to tačno, da li si ti prijatelju to rekao, tužilaštvu, policiji, mislim. Evo ja ću da si vidio sa njima ili paušalno, jeli, optužuješ, znači, šta, Srbiju, Beograd. Da. I to je čovek koji dobija time legitimitet dodatnim Ninovom nagradom, da tome još više priča. Pa ja onda, ne znam, Šmeker, što nije pred predsednikom, koga ni ja nešto mnogo ne cenim, nije skinuo kapu, pa ne znam šta, rekao da ga ne priznaje, zato što je četnički vojvoda i ne znam šta. I eto, to je, mislim, jedna od tih. Onda, kad je bilo ono oko UNESCO-a, predsednik Akademije nauka kaže kao, pa možda je Kosovo izgubljeno, mislim. Što je Matija Bećković lepo rekao, ako je izgubljeno, što nam ga traže, mislim. Tako je. I tako dalje, jeli.
Vesna, kao toga da počnemo od tog slučaja Filipa Davida. Filip David, to je jasna, prosta stvar, on je dobio predhumno. To se tako kaže. Predhumno. Je, a napisao je testamentarno delo. To su njegove reči. O Bože, da. Pa do. Ninova nagrada, zašto je uopšte bitna? Osim, sad, iz ugla pisa, naravno, te lična satisfakcija, ove godine, kažem, taj mladi pisac je napravio čitavu buru, zato što su društvene mreže dostigle taj nivo i bit će sve gori i gori. Ali meni je drago što konačno pisac jedan je rekao da je kao u trci, u sportu, skoku u dalj, njemu bitna medalja, jer zbog toga on to radi. A dok se drugi ne slažu. Ne slažu se jedni koji su sterilni, ne slažu se drugi kojima ne odgovaraš ti, ali šta je tu ružno? Kompetitivnost je dragocena. Da, da. E sad, sama Ninova nagrada, zašto je bitna? Zato što ova Srbija toliko je stradala, ta moja stradija, da recimo ima novca da izdvoji za jednu knjigu godišnje. Zbog loše egzistencije, loše perspektive, mi smo izgubili volju i za čitanjem. Čitaju samo ženski pol. A muškarci zbog briga, neuroze, agresivnosti, mi smo pokidali sve stranice. Stvar je u toj što imamo novce za jednu knjigu godišnje i tu knjigu, za tu knjigu ćemo izdvojiti, a to je obavezno, ako ne je obično, Ninova nagrada. Ako vi uzmete u šake tu knjigu i ona vas razočara, izneveri, postoji bojazan da više nikad nećete ništa pročitati. Ako otac, majka ne čitaju više, dete tek neće. Kad se uruši porodica, deca tek se raspršavaju. Zato je Ninova kod nas, pričamo trenutno, bitna. Kao najglasovitija nagrada. E sad, idemo na inostranstvo. Ako nećete individualno, kao što sam ja u Italiji, te tri knjige uspeo da prevedem i da izbacim, da objavim, vi jedino da ste pripadnik onih nabrojanih struktura. Oni su grupa. Da. Jer oni grupa koji kažu da su im ugrožena njihova ljudska prava. To su rimske privilegije. Privilegionari. Ali zašto je bitan taj prevod, pazite, postoji budžet ograničen iz ministarstva svake godine koji se izdvaja, kolač, nazovimo ga tako. I to mnogi ne znaju za to, recimo prošle godine je bio čini mi se 120.000 evra, koji se izdvaja po zemljama, po značajnosti, po pisima itd. Poente, meni nije drago, kada neko u Islandu, Češkoj, Kanadi uzme, lati se, jer retko ko će nas ozloglašenih, satanizovanih Srba i da se lati, pa i kad krene rukom da uzme, naravno hoće time da poredi tebe ovde, prosječnog 89% inteligencije, i kad on tamo vidi mediokriteta koji je preveden od ovih privilegionara, on će po tome misliti da sam i ja takav. Pa će to samo potvrditi njegovu priču da smo svi ovde zaostali, da smo neki bušmani. Da, jer nas tako predstavljaju. Tako smo predstavljeni, pazite, u info, u savremenom svetu. Sad to treba demantovati. A mi ne radimo ništa povodom toga, nego i dalje plasiramo mediokritete. Tako je i sve se svodi na individualni rad. Opet se vraćamo na glavu, odnosno na ta odlučujuća tela. Koji trebalo više da povedu računa, ne samo da gledaju svoje ličnu korist. Tako je. Ti si, mislim, rekao jednu ključnu stvar, da neko nešto lično uradi, ali tako, možeš sam lično da se... Angažuješ, da, ali... Angažuješ svojim sredstvima, ali tako. Ali ko to ovde može sa svojom... Pa nema druge, ali pazi, Karađorđ, on je bio ono što se kaže tada viđeni čovek, relativno bogat. Šta bi to značili? Kao Trump danas. Pa dobro. Ali kako je to postao? Koji je pobedio? On je to postao po daljama. Ili je možda iskoristio malo ranije, ali to opet u okviru Otomanskog carstva, neku autonomiju, koliko znam istoriju, to je izboreno u tim nekim ratovima Austrije i Turske, pa su to Dahije ukinule. Ali je prodavao svinje, nešto je znači uradio. Evo, ovu slavu mi smo sami financirali. Da. Znači, i to je... Samo inicijativno. Samo inicijativno. Znači, nešto kreneš, ne čekaš od države da ti da. Ali opet ti bude žao kada pored tebe
dobijaju od države, dele kolač tamo i ti ih vidiš kroz ovaj providni zid, tebi je krivo, jer ti reviš, idemo opet onu matricu pro kvalitet. Pa dobro, krivo je, to ti daje frustracije, ti daje snagu. Nije, ti gubiš stimulans, ti gubiš posticaj. Neko ko je uspešan, bio on mediokritet ili kvalitet, ako li ti njemu daš nagradu, ako on od toga počne da živi, on će sa osmehom nastaviti. Ja recimo i ne konkurišem za te nagrade, možda treba napraviti alternativnu nagradu. Da. Evo recimo u Americi je Milo Yiannopoulos, ne znam da ste čuli, gore onaj univerzitet u Kaliforniji, Berkeley zbog njega, jer on je, bože moj, ekstremni desničar, inače gej jevrijskog porekla, on je zato što ne voli Arape, feministkinje i tako dalje, i keca ih podacima, to ne smiju ovi da čuju, mislim, i onda su levičari, anarhisti, antifa i ne znam šta, bacali molotovljeve koktele i šta ga znam. On je recimo neku skromnu nagradu, mislim, 2.500 dolara, grant, jeli, za, kao stipendija za belog muškarca, jeli. Mm-hmm. Pošto u Americi se sve druge grupe pominju, i ove iz Zazancije kaže, sad ćemo, evo, da, white male dobijaće nagrade, tako recimo može i smislimo neku nagradu, Facebookova nagrada, nemam pojma. Dobro, to je svakako jedan od, da kažemo, odgovora, jel tako, da možeš da bude, malo pa smo pomenuli i paralelni sistem, pa zašto da ne i paralelne nagrade i tako dalje, ali ja mislim u osnovi svega toga i iznad svega toga, zapravo je ta svest ne samo o prepoznavanju savremenog trenutka, nego kada se vratimo u prošlost i kada malo zagrebemo po njoj i kada vidimo ko smo, ko su naši preci, to je ono što je suštinski. Pa moraš da znaš ko si. To je ono što je suštinski i mislim da se sad vratim opet na tu priču o prećutanoj istoriji, jel tako, koja nam se večito kreira i prikazuje, pa nama se i sadašnjost kreira, jel tako? Upravo smo svim ovim stvarima o kojima smo pričali i to i dokazali da se stvarnost neprestano kreira, jel tako? Po volji cara i gospodara, i nazvali smo ih u prošloj emisiji nemoćnih moćnika, ali u osnovi svega zapravo jeste to dobro poznavanje tradicije, odnosno porekla. To je ta suština od koje treba krenuti, po mom ličnom uverenju, i to je, kažu, ima toliko svetova koji još nisu otkriveni, ima toliko stvari koje još nisu rasvetljene, ali zapravo od čega krenuti? Pa treba krenuti od tog najzamagljenijeg perioda, a to je taj period koji najmanje znamo, to je ta daleka prošlost, daleka preistorija. Eto, to sam prosto htela da kažem kao ovaj... Znate li vi da današnju generaciju već u 17. godini imaju problema sa diskus hernijom i sa perifernijom cirkulacijom problema, zbog kompjutora. Da. Da. I ja kažem ovako, da 9000 godina Lepenski vir, dečak koji je napisao prvo slovo A. I hoću da uporedim tu generaciju i ovu sadašnju generaciju. Mm-hmm. Povezao sam, dobro, nevažno je što je to Italija, Genova i tako dalje, to sam ja istorijski pravio njihove egzoduse, ali mnogo je bitnije ovo, da napravimo poređenje između današnjeg klinica i tadašnjeg. Kupa kaže da su oni praznoglavi od ovih današnjih, jer i jedni i drugi su tražili Boga u 3D tehnici. Mm-hmm. Sada ima 4D, 5, 6, 7D, ali u stvari isto se pitanje postavljaju o njegovoj glavi. Da, pa to je uvek večno pitanje, jedno isto pitanje od pamtiveka. Samo različiti način, jel tako, kako se do odgovora dolazi. Dobro, momci, vi ste do vaših nekih odgovora, delimičnih, da kažemo, došli kroz vaš kreativan rad, što je jako lepo, mm-hmm, i koliko su sada to gledaoci ove televizije uspeli da vide takođe i kroz jednu posmatračku misiju, vrlo osvešćenu u današnjem trenutku. Znači, vi kritički posmatrate ono što se dešava, ne primate ništa zdravo za gotovo,
I mislim da smo prošetali kroz različite segmente u toku ovog našeg razgovora. Imamo još malo vremena i ja ću sada da vam dam to vreme po volji kako vi želite, o čemu želite da, da kažete. Pre emisije smo, Ivane, razgovarali o vremenu post-istine. Post-istina, da. Da li možda želiš to da bude neki završni, ajde onda, to je čak ušto u Websterov rečnik, evo, čemu se radi ukratko u jednoj rečenici. Radi se što ispada da neki više nemaju monopol na istinu, pa onda kažu da ovi drugi lažu ko psi, jeli? E sad, kako su izgubili monopol na istinu? Tako što danas imamo YouTube, imamo Facebook, Twitter i tako dalje. Što su ovi u početku, to sam i pomenuo, pokušali da kontrolišu, da tako kreiraju, jeli, preko Twittera, valjda išlo to arapsko proleće koje im se izjalovilo. Međutim, sada može da se sazna nešto i šta rade migranti, a što ne daju na zvaničnim medijima i tako dalje. Onda ljudi, to na kraju počinje da utiče i na izbore, što se dogodilo, Brexit, pa Amerika. Ove godine imamo u zemljama Evropske unije nekoliko bitnih izbora u Holandiji, Francuskoj. Ja mislim da taj party establishment u jednoj padne, Evropska unija je ono bar u kliničkoj smrti. Tako da ovima stvarno frka. I onda ovi kažu, ne može to tako, svako da priča svoju istinu, za istinu treba postoji filter. Treba da postoji cenzura, konsenzus. Da. Što je lepše rečeno od cenzure, tako je filozof jedan, Ivan Milenković, je rekao, to treba da se overi. Ja sam pisao blog o tome, rekao, ne znam zašto sam se setio ovi Čede Jovanovića, kad je pomenuo overavanje. Kaže, to treba sud, pa ne znam, postoji kako se zove, pravobranilac. Pravobranilac, da. Ombudsman, jel? Ombudsman, da. Rekao, ne znam koji je Jean-Claude ili Van Damme, ko se on je kandidovao za predsednika, mislim. Pa ne, mislim, o čemu mi to pričamo, jer ima, ajde, političari su uvek lagali, da se ne lažemo. Sad, znači, nešto kažu istinu, nešto i ne. Sad ispada samo ne znam, Trump, jeli, zato što ih sad trenutno ugrožava, on je lago ko pas, on ima na stolu pored kreveta knjigu Hitlerovih govora, pa mi zna, pre ili kasnije se pomene, jeli, taj bečki moler ili akvarelista, to je ključni argument. I tako dalje, mislim, a sve se svodi na ono što je, jeli, ja sam zakačio to malo obrazovanje u vreme socijalizma, kažu, ko drugčije kaže, kleveće i laže, jeli. Da. Tako da to ispada smešno na kraju, ali evo šta je zanimljivo, ja sam gledao jedan klip, jedna Amerikanka plavuša, jeli, čak ima to i naslovu blond, koja protiv je feminizmu i tako dalje, jer u Americi šta je, što se, taj ti kulturni borci ili šta ga znam, neka vrsta marksista, to se zvao frankfurtska škola, oni su zauzeli školski sistem i kaže ona, to će se urušiti jer niko neće zaposliti ovoga koja jedino zna da plača, to su ga naučili na fakultetu i na priču o tome kako je bela rasa sve ugrozila i tako tome, to su već njihove priče. Međutim, meni je palo na pamet da u Srbiji, da su ajde neki drugi problemi, da budemo realni, baš od privatnih fakulteta i kako dalje, ali taj sistem nekako deluje održivo, jer ove će sutra dobiti posao, mislim, što je naučen. Da. Šta je naučen ili nije naučen. Tako je, tako. Tako da, jel taj naš kvazi kapitalizam je takav, mislim. Tako da, opet, znači, treba, možda i nisu bili marksisti, grešili kad su rekli materijalna baza, duhovna nadgradnja. Bane, da li i ti misliš materijalna baza, duhovna nadgradnja? ili imaš drugačiju formulu? Bolje je nego dok su nam gurali klinice pod nokte. Aha. To je politike u koju ja neću da se mišam, ali svejedno, metafore, simbolika je dovoljna. Nego sam ostao dve
ovaj, skaske dužan, jedna ona iz pisteljicu koja mi iz kreveta ukrala ideju i onda kako je propao fudbal. Naravno da ću imati bad seller, je, to je bad, kao krevet. Bad seller, to je super bad seller. Može i bad. A najplodniji sam zato što misle da sam mnogo napisao, u stvari ja bih napisao duplo više, samo da sam imao potrebe. Dobro, plodnost i krevet, to je ideo. Tako. Ne, ja nisam potentan, ja sam prepotentan. Dobro, izvini. Ispričaj kako je došlo na krađu u krevetu. Na krađu i da. Krevet. To je meni ovaj, moj urednik bivši rekao, kaže, pa tebi iz glave ovako izvire kao žbunje ideje, ti bi u Americi mogao da živiš samo od toga. I stvarno je tako bilo. Od 2009. godine nisam, bio sam na putu ka jednoj izdavačkoj kući, sada da ne imenujemo, kad tom baš uredniku s kojim sam se poslije prijateljio, i svraćam do svoje više škole i profesorke hidrotehnike Mirjane Đurđević. Koja se bavi tekućinama, tako ili monadama, sapunicama i ostalim tečnostima. Izuzetno je popularna, njene knjige su, svaka druga reč je psovka, što kod mene vidjeti nećete, zato što sam ja inforomantik. Došao sam kod nje da bih je pitao ima li ona neki lek, neki melem ili ima neku prečicu da probijemo te lobističke kanale u kojima je ona već, pošto pije kaficu sa uvaženim novinarkama. I ona je rekla, ne, ali daj mi to da vidim šta ti, čime raspolažeš. Ja sam njoj prikazao i tu knjigu, odakle mi izvor informacije o kalemitima između dva svetska rata. Pa sam ispričao celu priču, pa ko sam, pa šta sam, čim je shvatila da od mene nikad neće biti ništa, ona me pohrlila, pošto je skriboman, seksualno frustrirana kući, jer ona nije kao ja posljednji izdanak bohemske škole, da ne mogu da se otmem društvu i da nekako se svrtim u kuću i krenem da terorišem papir, jer moja prva ruka i zadnja kao je u Pekića. I ona je to na brzaka slistila. I knjige se zove tako i tako, naravno postalo bestseller, najčitane u Jugoslaviji, pazite. I najvrednije u tom delu je tema. Ja nju ne mogu da optužim za plagijat, to mi je rekao Aleksandar Jerko, koji je nekada i bio veštak, ne samo profesor. Kaže, ti nju ne možeš za plagijat, jer nije ona tebi drpila rečenicu celu s kostima. Nego je ti uzela tema, tema postoji koincidencija da u isto vreme padne Janjšteno i Milevi. Tako da nikad nećemo doznati da li je Mileva bila njegov muž. Tako da, posle toga, ona kada je čula da ću ja to nekom ispričati, ona je odmah brže bolje svojom novinarka sa radija to sebe branila, tako rekavši da je ona to sama negde našla ispod cigle. E sad, ja bih mogao, pazite, ako da je veštačenje, da to postoji u našoj zemlji. Sada bih pozvao tu profesorku drugu u kabinetu koja je prisustovala da se zakuna svoju decu ništa više. Da. Spreman sam da popijem tužbu za klevetu, ukoliko li ona, ta profesorka, kaže da to nije tačno što sam ja sada rekao. Da sam ja nju donao materijal, ispričao priču i da varmem po mene. Da. A da vidite dva dela, razlikuju se totalno, moja u nekom pavićevskom stilu pisana, 2009. kažem, imao sam sve faze, a ona ne odustaje od svog vulgarističkog. To je što se tiče iz kreveta, a krevet, zato što ja u krevetu mi pade ideje, samo to sam hteo reći. E, a druga priča, da vam odlažem... Zašto je propao fudbal? Veoma bitno, sećate se da sam ja najveći talent Srbije svih vremena, ali zaboravimo više na taj izraz talent. Ja nisam talent, kao ni u književnosti, ja sam potencijal, ne može mator. Raga pred smrt da bude sa svedim vlasima i alopecijom da bude talent. Ali u ovoj Srbiji to može. E sad, dakle, u fudbalu vam pričam, kada sam naravno zakucao na vrata sva, od OFK-a Beograd, Obilića, Partizana, Zvezde, svugde sam dobio isti odgovor, jer negde je bio sin od Polonovića, negde je sin od Rašovića, negde svugde je bilo nečiji sin, bolje da sam išao u ženski fudbal, ali evo vidim kako razmišljate, ali nije uspelo stvarno, to je bila moja prva ljubav, ja sam to teško doživao, emotivni krah, batalio taj sport. I danas sa smiješkom gledam emisije koje vodi Dejan Andžus, koji, verujte, ja stvarno to priznajem, on se čovek u sve razume sem u fudbal. Dokaz za to je što sedi, najčešće mu je gost, Milan Živodinović, koji je jedan od trenera koji su zaslužni za propast fudbala. Milan Živodinović, zato što nije bio autoritet
Vi sad ne znate, to je bilo klubsko prvenstvo u Brazilu i tada igrač iz arabijskog nekog tima nije hteo da izađe jako ga je ovaj zvao na klupu. Toliko o njemu. Pa onda pomenimo Santrača, Ivicu, Iliju Petkovića koji mufljuski ubacuje sina u avion. Pa onda tu imate Tuštu i Tma, trenera koji imaju dva padeža, tri mladeža i curim pena ovaj, z boka. To su bili sjajni igrači, međutim njihov kompleks, ajmo odmah o tome, je taj što su ih 70. natrčavali Švabe i sada oni, sa mozgom, sećate se koji je manji od oka, hoće da izbace ono jedino što imamo, tu kreativnost, lucidnost, intuitivnost i tako su i mene Oskar naveli, napravili na Bogalja, jer su tenizi bili pravljeni za Švabe, a to uopšte nije naš deo mentaliteta. I od tada, od 90. mi rađamo samo krljatore, čuvene defanzivce, a može samo da se fantazira o jednom Pikiću i ostalim tehničarima, kakvi smo bili do toj 90. Ovo, tako sam ja završio u toj reciklaži. Kao fudbaler. Kao fudbaler. I, ali opet se vraćamo, zašto je fudbal uopšte, mislite da je to nespojivo? Sve ovo je neodvojivo, jer se radi upravo o tom sistemu kome treba jedan salto morale. Koliko god ovo poetično zvučalo, ali nek bude barem naslov tog sledećeg poglavlja, da se brinemo o tome da menjamo sistem. Zato i ova emisija i mi služimo i dobri smo što osvešćujemo narodu, što nas je više, to je dobro. I ići po gradovima, i ići po televizijama, prati mi i ovi RTS, sve je bolje, to znači da utiče na njih kritika. Da. Jer mi malo pre smo rekli, imamo i kritiku, ali i lepe stvari. Nažalost, ova emisija nije poslužila za lepe stvari, ispao sam nekakav drndoš, ali nadam se da će nečemu poslužiti, samo ne za klizanje ni stepenice. Evo Ivan, još nešto da bude lepo za kraj. Neko kalmicima si pisao u Beogradu. Kalmicima, tako je. Na konjarniku što su u budistički hram. Si leteo na Karadavana. Ne baš. Ne sećaš se, a? To je Evroazijac, pošto ja u tom sam udruženju Evroazijski put. A sad ukratko, Evroazijci su počeli kao kulturni pokret da, misleći da je slovenstvo, prevashodno Rusija, ne spada u romano-germansku kulturu, koju nazivaju Evropa, pa da. I da treba se emancipuje od toga. Tako je. Ali oni su vukli, znači, ne samo slovenstvo, nego i ovi turanski narodi. Tako. A Haradavan je kalmik budista, mongol, jeli? Mm-hmm. I on je bio Evrazijac, sa belim pokretom je došao u Beograd. Mm-hmm. Tako da sam ja, a možda i ranije, sam se zanimao za to, oni su imali kod malog mokrog luga, ili tako? Ovaj. Baš ispod istočne kapije, tu... Danas a, posle, premištao se, a bio je preko puta arhitektonske tehničke škole, Vojislava Ilića, taj budistički hram, koji su Nemci. U početku sam mislio partizani, ali ne, ipak su Nemci 45. sravnili sa zemljom. Dobro, to ono kad je Beograd oslobađen, tu je strana, da se ga nisu obnavljali. Ali u malom okrugu, da, su imali svoju nastambu, da. Čak je neko rekao da je to crvena armija još uništila, ali oni posebno na budizam i mi u pika, ali nije izgleda u borbama stradao. I to je jednostavno nestalo, kao što i mnogo šta zatrto. Mi recimo danas, eto, najstarija zgrada u Beogradu je, sad mi stao mozak, 1715. Nalazi se na Dorčulu. Na Dorčulu. U Dušanovoj ulici. U Dušanovoj, mislim da je 10 broj. Jeste. Tamo je pekara, nema, brate, ni tabla. E tako. Sad ja ne znam, jedino, možda taj zabranjuje da... Mada ne znam, da ga neko pitao. Ne verujem, zašto bi on zabranjivao, da. Ima tabla, kažeš, ovo je najstarija zgrada. Mislim, Beograd koji je... Ajde, Vinča je Beograd, jel tako? Kako ne? Beograd koji postoji, ali ne možemo kažem u kontinuitetu, dobro ali... Dobro mi podsjeti. 6000 godina ili koliko... Najstarija kuća je 300 godina, građevina, ajde, ima ona džamija, ima Nebojšina kula, to je malo starije, a i to više ne znamo, mislim, tako ne znamo i za te kalmike, jeli, budiste ovde, znači budistički hram, da je neko sad izmišljenje, da je neko otišao na Tibet pa se, ne znam, pronašao, dobra, ajde, poštojem, nego...
autohtoni budisti, jeli, jahali tamo konje. Da, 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 konje, sve sam ja to pisao, džigiti, džokeji, istorija. I evo, evo, za kraj, znači, mi smo hteli da, pronašao sam da je taj Hara Davan, koji je, ajde, ideološki sličan, nama, Evrazicima, da je ovaj, sahranjen na novom groblju 41. Međutim, nije plaćeno grobno mesto, njega su ekshumirali možda još 50. A ta nije vođena evidencija i gubi mu se trag, jeli. Da li je na Lešću, da li je, da je, ne znamo i tako. Vesna, pošto po da. Tradiciji trebalo bi Kinga da se završi sa konjec The End, ja bih da vratimo na početak. Da. G tačku sam posvetio, pazite, Srbima, pišući ovako: a ovu knjigu posvećujem ponositoj siročadi Atlantide u čast žeđi za istinom nepresušnom. Divno, divno. A ovaj, omaž onoj moje, što mi je ukrala u krevetu Mirjani, nisam teo da napišem Mirjani, nego Mirjam Đurđević, to je moj pseudonim u toj zbirci erotskih prič, u stvari erotski satirikon ili satirični erotikon, da joj čisto demonstriramo kako se, kako ne mora se biti pornograf, nego erotičar. Napisao sam tu posvetu ovakvu. Ovu posveta, ovu knjigu posvećujem, samo malo da se setim, da kažem, najteže parafrazirati za me, ovu knjigu posvećujem svekolikom kukolju, prodanim dušama, svekolikom kukolju i korovu vrletnom bez izuzetka. Bez izuzetka. To je ono, prkos i optimizam, nada. Da, tako sam. Da, da, da. Da, da, da. Mislim da je najbolje. Dobro, eto, mislim da je to ovaj, sasvim dovoljno i za kraj ove emisije, koja je, dragi gledalci, bila malo neobičajena, ali mislim da, da vam ta razlika na, u odnosu na ove prethodne nije ovaj, zasmetala, nego da vas je možda inspirisala da razmišljate i o ovim drugim temama, jer danas smo ovde protresli i književnost, i fudbal, i Ninove nagrade, i totalitarni um, i prećutanu istoriju, i mitologiju Slovena predhrišćanskog perioda. Dakle, pokušali smo da, da sve to nekako spojimo u ovih dva sata. Moji gosti su bili Branislav Jeftić i Ivan Vukadinović. Moje ime je Vesna Pešić i pošto svako ima Vesnu Pešić kakvu zaslužuje, eto, vi ste mene zaslužili ove subote, a već sledeće vraća se kraljica srpskih inforatnika Biljana Đorović. Ja vam želim prijatno i doviđenja.